meni je stvarno velika čast i volim što je sada na ovoj funkciji. Pokazala je za sve ove godine odgovornost, pokazala je koliko žena može da bude jaka, odgovorna. Kad kažem jaka i odgovorna, to znači da postigneš sve, da budeš i majka, i supruga, i domaćica, i ćerka, i prijatelj, i sve ono nekako što nas žene prati, a ujedno da odgovaraš i u stvari da budeš odgovoran na svom radnom mestu i na poziciji na kojoj jesi. Dugi niz godina sa njom smo se družili kao direktora javno-komunalnog preduzeća i nekako smo zajedno rešavali mnoge probleme i eto, neke stvari možda koje su bile i zavučene, nismo videli, pa nam vi javite, pozovemo, to se reši u roku od 3 do 4 dana, pa smo naravno to predstavili, tu odgovornost kad pogledamo i nas kao medijske kuće, a naravno i svih institucija koje su u našem gradu i koje generalno i rade tako kako rade, da ovaj grad izgleda lepo, da bude kvalitetan i da možemo da računamo na grad u kome živimo. Funkcija zamenice gradonačelnika i tekako je još veća odgovornost nego direktora javno-komunalnog preduzeća. Ja sam moju gošću sada pozvala da malo popričam o tome koliko će to biti teško i koja je to odgovornost, tako da mislim da će ona to podneti onako dobro, odgovorno, jako, kao što smo i navikli na nju, zamenica gradonačelnika gospođa Snežana Radojković. Sada ja sam navikla na direktore, zamenice, dobar dan. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Kakva je situacija u gradskoj upravi, jeste se navikli, jedna strana, druga strana, dve različite funkcije? Pa jeste, znate kako, sama kuća kao kuća i prosto ta zgrada gradske uprave nekako meni nije strana, s obzirom da javno-komunalno preduzeće Kruševac je deo sistema čiji je osnivač grad Kruševac i prosto nekako sve one stvari, delatnosti, zadaci koje smo mi obavljali u direktnoj sprezi su bile sa rukovodstvom gradske uprave. Sa druge strane, sada kada su se malo okolnosti promenile i sada više nisam gost te kuće, prosto već stanar i domaćin u neku ruku te kuće, zajedno sa gospodinom Ivanom Manojlovićem, gradonačelnikom, sada se naravno stvari odmah posle prvog dana posmatraju iz nekog drugog ugla. I prosto sama ta obaveza, sama ta čast pre svega da budete zamenik gradonačelnika i da se nalazite na toj funkciji, sama po sebi vam nameće mnogo veću odgovornost, mnogo jači i odgovorniji odnos prema zadacima i svim onim postavljenim ciljevima koje treba realizovati zajedno sa svim ostalim subjektima koji čine rukovodstvo grada, što u samoj zgradi, što u okviru sistema. Tako da, eto, ja negde kao neko ko zaista voli izazove i volim da se suočavam i sa problemima i da ih rešavamo, jer negde nema nerešivih problema kada ljudi žele da nađu rešenje za svaki problem i kada prosto dolazite na mesto zamenika posle rukovodstva grada koje je zaista stabilno i vrlo odgovorno i gospođa Jasmina Palurović i gospodin Aleksandar Jovanović na mestima gradonačelnika i zamenika, sada prosto kada dolazimo na njihova mesta i kada samo nastavljamo tamo, kao što je i sam slogan naš govorio, Kruševac ne sme da stane, kada samo nastavljamo tamo gde su oni započeli veoma uspešno razvoj našeg grada, čini mi se da je i ta odgovornost stepen jača i veća, da na pravi način nastavimo razvoj uspešan našeg grada. Dok ste bili direktor javno-komunalnog preduzeća, negde ste morali generalno da budete na terenu 24 sata. Ono što se ne menja, to je da ste dostupni 24 sata, jer je ova funkcija možda nekako i odgovornija i ja to nekako gledam, ali i odgovornost je jako velika biti direktor tako velikog preduzeća.
Sada ćete morati da budete u direktnom kontaktu sa ljudima, jer nekako otići kod gradonačelnika na razgovor ili kod zamenika apsolutno ima istu težinu. Vi negde morate obaviti razgovor, vi se morate dogovoriti sa gradonačelnikom kao što i gradonačelnik mora da se dogovori sa vama o nekim potezima koji su važni za građanstvo i za grad. Nekada ćete nailaziti možda i na neke neprijatne situacije da ne možete da pobegnete, jeste svesni toga, jer ljudi nekada su nezadovoljni sa nekim postupcima, možda sa nekim dešavanjima, sa nekim životom, a traže da mu grad to reši. Pa ja, evo ovako, ajde da krenemo od početka vašeg pitanja. Ništa se u tom delu nije promenilo, ja sam i dalje neprekidno na terenu. Ako vas to interesuje. Ako ste to hteli da proverite, jesam i popodne i svake noći, tako da tu sam ja. Oni svi koji mene znaju, prosto znaju da nekako, znate šta, ova sada funkcija mi je prosto i dala mogućnost i proširila tu. Da malo više možete da radite. Sada, da prosto ne uplašim ja kolege, direktore drugih preduzeća sa kojima sam do juče prosto delila taj hleb i bila u tom skupu direktora i lica odgovornih na čelu nekih određenih preduzeća, naših gradskih, sada ja pomno pratim i rad svih njih. I negde, znate šta, pazite sad, kad na ovo mesto došao neko ko zna sve njihove. To nije dobro. Nije dobro. Ali dobro, mislim, polako ću. Neću. Potrudit ću se da to bude polako, ali negde mislim da baš ste onako ovaj razgovor uveli na pravi način u temu kako treba, pa to negde jeste moja uloga, to negde jeste moj opis radnog mesta, ako tako možemo da kažemo. Znate, nije gradonačelnik i zamjenik gradonačelnika tu da protokolarno prima goste, da se pojavljuje u medijima, da se pojavljujemo samo tamo gde je lepo i gde je sve bajno i sjajno. Ne, to jeste naša protokolarna funkcija i to jeste onaj lepši deo našeg posla. Ali moja osnovna uloga i zadatak je, pored toga što pratim rad gradske uprave, da neprekidno budem u kontaktu sa ljudima, da neprekidno budem na terenu, da baš kao što i sama reč kaže, budem zamenik gradonačelnika da u trenucima kad on nije u situaciji ili u mogućnosti da bude na samom terenu i da dobije informacije sa terena, da ja budem ta osoba koja će obavljati razgovore sa ljudima i dobrih i loših namera i sa onima koji imaju da pohvale, ali sa onima koji imaju da iznesu i kritike i sugestije, pa i sa neistomišljenicima, pa i sa suprotnim stranama. To je prosto, jer sama vam reč kaže, ja sam zamenik gradonačelnika grada Kruševca. Jednostavno, od prvog trenutka sam svesna da ta funkcija nosi veliku odgovornost, velike izazove i nepredviđene situacije. I ako vi na pravi način postavite stvari i radite svoj posao maksimalno odgovorno i radite profesionalno taj svoj posao, negde problema nadam se da neće biti. Od prvog dana ja zaista intenzivno radim i na prijemu stranaka i od prvog dana svi se mi negde znamo, svi mi živimo u ovom gradu i koliko god da imamo 1000 stanovnika i daj Bože da nas bude što više u narednim godinama, jer ambiciozni su planovi razvoja grada, negde mali je ovo grad i svi se mi znamo i svi se mi ovde susrećemo i svi smo mi negde ili prosto išli zajedno u školu ili zajedno radili ili imali neke zajedničke zadatke i poslove koje smo obavljali. U krajnjoj liniji posao na kome sam bila svih ovih godina mi je omogućio da prosto kompletnu teritoriju našeg grada upoznam do detalja, da upoznam sve te ljude koji žive i na selu i u gradu i sada samo da radimo na tome da nadograđujemo i da rešavamo te probleme ukoliko ih ima. Znate šta, pola rešenja problema i pola rešenja svačega sa čime se neko suoči u životu je da ga neko sasluša.
i da na pravi način stavi na papir sve to što mu taj neko sa druge strane kaže. I da ja pokaže dobru volju, želju i nameru da se reši to. Šta god bilo. Da li je to neka sitnica u nekoj ulici, u nekom dvorištu, da li je to sijalica rasvete, da li je to uređenje parka, kanalizacija, vodovod, grejanje, saobraćajnica, asfaltiranje, problem s trotoarom, bilo šta, saobraćajni znak, bilo šta. Znači, čim je to neko došao da vam kaže, da vam iznese, to njega na neki način muči. I to je neko iz tog nekog svog sokaka, ulice, naselja, sigurno da bolje sagledava taj problem jer tu živi, tu je svakodnevno i onda prosto treba to saslušati, uzeti, naravno uvek sa rezervom, proveriti i ukoliko se može pomoći, uvek pomoći. Jer, znate kako, na taj način mi zaista rešavamo mnoga pitanja i komunalna i ostalo u našem gradu, a opet doprinosimo razvoju našeg grada, što negde, opet kažem, jeste osnovni zadatak rukovodstva grada, da se ljudi koji žive ovdje u ovom gradu osjećaju pre svega bezbedno, srećno, sigurno, da imaju i mogu da gaje snove i nade i za svoju budućnost i za budućnost svoje dece, da grad kao jedan društveno odgovorni grad se širi i razvija tako da stvaramo jednu baš onako atmosferu jednog razvijenog evropskog grada koji ide u korak sa najrazvijenijim gradovima što u našoj zemlji, što u regionu, a Kruševac zaista to zaslužuje. Naravno. I evo svih ovih godina vidimo i svedoci smo toga da Kruševac kao grad to zaslužuje. E sada, mi smo kroz dugogodišnju saradnju rešavale jako dosta nekih problema koji, ja ovaj kažem, iskoče ili su negde bili prikriveni pa su se pojavili. Brzo smo reagovali, negde ja da prenesem informaciju, da prenesem tačnu adresu, vi ste odmah to odradili, bukvalno za 2-3 dana to završimo i sredimo. Da li možemo da računamo da ćete biti tako odgovorni na mestu zamenika, da kada eto, imamo neki problem, da znamo da vi i gradonačelnik ćete odmah pozvati sve te službe koje su zadužene i da se u roku 3-4-5 dana reši, dalje to, ne znam, klizište, dalje neki problem u putu, svašta se to dešava, pogotovo kada su seoska područja. Znate kako, vi dobro znate, mi se znamo dugi niz godina i ja zaista znamo se i da kada sam bila rukovodila zelenila na koji način sam radila, pa kad sam prešla na mesto direktora javno-komunalnog preduzeća, ništa se nije promenilo u odnosu na naš odnos iz vremena dok sam bila u zelenilu, a zaista sada ne postoji ni jedan jedini razlog da prosto se promeni bilo šta u odnosu mom prema vama ili mom prema građanima ovog grada i u selu i u gradu. Znači jednostavno ova funkcija mi dozvoljava samo prosto da na još bolji, odgovorniji i širi način mogu da pomognem zajedno sa svim saradnicima i ljudima koji rade što u gradskoj upravi, što u sistemu kompletnom gdje se odlučuje o takvim stvarima. Rekli ste i klizište i sanacija puta i sve. Naravno, postoje stvari i vi sami znate gdje smo mogli da reagujemo nekad u roku od sat vremena, nekad u roku od 2 dana, a postoji nekada birokratija i administracija gdje jednostavno, eto kada su ta klizišta u pitanju, kada su neke ozbiljnije stvari gde jednostavno, znate, mora čovjek da pristupi krajnje odgovorno i u skladu sa zakonom, ali samim tim što uđemo u proceduru da rešimo problem, znači na korak smo od rešenja i znači da smo sasvim voljni i spremni da rešimo problem koji naši sugrađani imaju. U odnosu na pre 10 godina mnogo je manje problema. Sada se u ovom gradu živi život. Sada ovaj grad i selo i grad žive svoj život. Mi smo prešli onu fazu gdje smo morali da elementarne neke stvari rešavamo, da omogućimo ljudima i u selu i u gradu da u ovom gradu žive dostojanstveno, ponosno, da rešimo sve one neke elementarne probleme.
A sada nadograđujemo taj naš sistem. Usavršavamo tu našu porodicu, taj naš tim. I ono što ja uvek govorim, svi smo mi ovdje u ovom gradu jedan veliki tim, jedna velika porodica. Mi ovdje u ovom gradu ne možemo da funkcionišemo jedni bez drugih. Građani naši su prva ta neka karika i taj prvi spoljni saradnik ka svima nama. Jer mi smo na ovim funkcijama zbog njih, oni su nas izabrali, oni su nas delegirali i negde mi svu odgovornost težine tih naših radnih mesta dugujemo njima. A oni očekuju, naravno, zauzvrat rešavanje njihovih problema. Mi smo krajem ove godine dobili planove razvoja svih mesnih zajednica. Znači, prosto je dato bilo na volju i na odlučivanje rukovodstvima mesnih zajednica da dostave planove gradskoj upravi i gradu Kruševcu šta je to gde oni vide razvoj svoje mesne zajednice u narednih godinu dana. Oni su to nama dostavili u skladu sa realnim mogućnostima, znači da li je to rekonstrukcija škole, da li je to postavljanje mobilijara, asfaltiranje neke ulice, nasipanje nekog puta, iskop kanala, uklanjanje rastinja pored puta. U skladu sa time kolika je težina tog zahteva, tako se to kroz budžet i planira. Nas u narednim danima i nedeljama očekuje veoma važna skupština na kojoj će se vršiti usvajanje budžeta grada Kruševca za 2024. godinu i kao i svih prethodnih godina i ove godine je urađen jedan veoma ambiciozni budžet grada, jedan veoma razvojni budžet grada u kome ravnomerno znači obuhvaćeno i kultura i školstvo i sport i infrastruktura i izgradnja kanalizacione toplovodne mreže, izgradnja novih saobraćajnica, novih zelenih površina, proširenje mreže javne rasvete, mnogo, mnogo, prosto sve škole koje su aplicirale ka gradu i iznele svoje zahteve vezano za saniranje krovova, učionica, uvođenje grejanja, sanitarije, stolarije, prosto svi su oni ušli u taj plan i u skladu sa realizacijom budžeta, sa finansijskim sredstvima i dinamikom radova, mi ćemo se truditi da se zaista svima njima izađe u susret. I da na taj način prosto samo nadograđujemo to gdje smo u jednom trenutku, što kažu, gdje smo podvukli crtu, da vidimo gdje smo, šta smo, koliko smo uradili, a mnogo smo uradili. Verujte, mnogo, mnogo. Još ovaj za, eto, ne možemo danas, sutra, ali imamo vremena polako, jedno po jedno ćemo završavati od bolnice, novog sportskog centra. Znate kako, prevelik je bio taj vakum i kada se nešto godinama uništava, ne nadograđuje i o čemu se ne vodi računa, malo je ovih proteklih godina, 10 godina, mnogo je urađeno, ali prosto treba još vremena da se sve to ali dosta smo mi, kad se vratimo unazad, ja to uvek kažem, tih 10-12 godina, pa pogledamo, to sam juče pričala i sa vašom naslednicom, pa pogledamo sada, mislim, kao nebo i zemlja, apsolutno razlika, i kogod dođe posle dugih niz godina u Kruševac, oni svi kažu, da li smo promašili grad. Jeste, zaista, i to je negde mnogo lepo, i sad zamislite vi, kad na sve to što sad nas dve pričamo, kao neko ko živi i radi u ovom gradu, zamislite vi sad kada mi počnemo i pričamo o tome da nas u narednom periodu očekuje izgradnja naučno-tehnološkog parka. Očekuje nas izgradnja, već se krenulo, naše hale, nove Lazar koje će se nalaziti na prostoru novog, odnosno starog aerodroma. Kad nas očekuje rekonstrukcija bolnice, jedan kapitalni projekat izvanredan. Vi znate da je i nas, da smo mi isticali da posebno gospodin Bratislav Gašić, kada je rađeno ispitivanje javnog mnjenja, da dva osnovna problema u našem gradu su bile bolnica, odnosno zdravstvo i prostor za parkiranje. Znači, veoma intenzivno ćemo raditi na tome da
rekonstrukcija Kruševačke bolnice, to je nešto što je već dogovoreno, to je nešto o čemu se država prosto stara i brine i što je država stavila kao jedan od prioritetnih zadataka. Sa druge strane, neophodno je da nađemo nove prostore za parkiranje, da planovima i projektima to dovedemo prosto u nivo da može da se radi na proširenju i izgradnji novih parking mesta i da na taj način zaista rešavamo one svakodnevne probleme naših sugrađana. E sad negde, znate kako, mi Kruševljani ovde imamo jednu čudnu naviku i čudnu osobinu, prosto svih ovih godina prateći na terenu. Mi smo nekako, volimo da nam se sve dešava na nivou, na tlu. Negde smo najsigurniji tu gde smo. Sve nešto dalje od prvog sprata, nikako. I mislim da delite to sa mnom. I znači, mi bi voleli automobilom do kafića, do tržnog centra, do ambulante, do svih drugih, do škole, vrtića. Mi svi volimo da dete dovezemo do glavnog ulaza u školu, do centralnog ulaza u vrtić, dalje to igraonica, svi nekako se tako ponašamo. U nekim velikim evropskim gradovima, čak sve više i u Beogradu, parkiranja i saobraćaja u najužim gradskim jezgrima više nema. Znači, prosto vi se parkirate tamo, pa onda pešice. E, mi još uvek nismo prihvatili takve navike i mislimo svi zajedno da ćemo teško naše Kruševljane da nateramo da prihvate takve navike i zato, znate ono što kažu, kad ne možeš da ga pobediš, ti mu se pridruži. Onda ćemo mi prosto da nalazimo načine i alternativna rešenja da na taj način u skladu sa našim navikama rešavamo pa prosto sve to. Zato mi je mnogo retko idemo za Beograd ili kad idemo mi koristimo javni prevoz da bi što pre završili to i da se vratimo kod kuće. Juče sam porazgovarala, Mijana Radovanović je bila nova direktorka javno-komunalnog preduzeća i ja nekako uvek volim da iznesem neko svoje mišljenje. Jako kvalitetan i dobar čovek, ali treba bar još 65% energije one koju vi imate. Pa da li ćete nastaviti da kontrolišete ovaj dalje javno-komunalno preduzeće? Ne kažem da će mi ona pogrešiti, daleko od toga. Ona je bila šef terenske službe i bila je po terenu non-stop i bukvalno što vi kažete zna svaki ćošak ovog grada, ali ta stabilnost, ta čvrstina i to da se zna ko je domaćin kuće, mislim da joj treba još 65%. Pa, radit će ona na tome zaista i znate kako, svako od nas ima nekog svog mentora. Je previše dobra. Jeste, svako od nas ima nekog svog mentora. Dobro. Ja sam zaista počastvovana time i bit će mi zaista zadovoljstvo da im svima dole budem prosto od pomoći, jer kao što, opet moram da kažem, gospodin Bata Gašić kaže da je on Kruševljanin na privremenom radu u Beogradu, ja sam komunalac na privremenom radu u gradskoj upravi. Prema tome, znate kako, ja sam neko ko je stalno zapošljen dole i jednog dana, naravno, trebam tamo da se vratim, jer ja sam odatle prosto, zahvaljujući negde i svima njima, možda su svi ti rezultati koji su negde mene delegirali na mesto zamenika gradonačelnika, jer naravno bez njih ne bi mogle da se postižu svi ti rezultati. Nova direktorica je, lepo ste rekli, jedan zaista dobar čovek. Ono što je najvažnije u ovom trenutku, to je da nju radnici vole, da ona ima podršku tih ljudi sa kojima je svakodnevno bila na terenu i sada u narednim mesecima ja zaista očekujem od svih saradnika koji su visoki profesionalci i koji rade dugi niz u komunalnom preduzeću godina, da joj se svi zajedno nađemo i pomognemo i njoj, ali i našem gradu i komunalnom da se održi taj rejting i taj nivo. Komunalno je zaista dostiglo jedan vrhunac. Komunalno je jedan sistem danas moderan, razvijen i sada je samo neophodno da se to održava. I ja se nadam zaista da uz podršku pre svega svih stručnih ljudi dole, ali dole su, uvek sam vam u emisijama govorila, dole je najveća snaga i najveće bogatstvo komunalnog preduzeća su ljudi i radnici koji izgaraju na terenu. I u svakom poslu, Jelena.
Ako nemate prave ljude, ako nemate dobar tim i dobru ekipu, džaba vama najmodernija i vozila i mašine i kompjuteri i ovde vama ova oprema za studio, ako sa druge strane ovog stakla vi nemate kolegu u koga imate poverenje, koji je profesionalac i gde znate da će potpuno, iako opet tamo iz one neke treće kancelarije, nemate podršku potpunu za to što radite. Jedan tim mora da bude dobar. Tako da zaista, sem negde, eto kažem, tog prvog čoveka na čelu tog tima, ništa se drugo nije promenilo. Međutim, ja se i pored svih svojih obaveza maksimalno trudim, jer oni to prosto traže od mene, da svakodnevno budem sa njima makar na sat, dva vremena, da im budem taj vetar u leđa, da im budem ta podrška, evo i danas ćemo biti zajedno na nekom mini kolegijumu, jer mnogo je bitno, mi smo lice ovog grada, mi smo ogledalo ovog grada, to preduzeće čini ovaj grad ovakvim. Naravno, ništa manje se ne umanjuje vrednost svih ostalih preduzeća. Rekla sam malo pre, svi smo mi jedan tim, ekipa i svaka karika u tom lancu podjednako mora da bude čvrsta i da drži taj lanac. I da nijednog trenutka se ne dozvoli nijedna karika, da li je to kulturna, sportska, komunalna, zdravstvena, prosvetna, znači nijednog trenutka nijedna karika u lancu ne sme da fali. Ne sme da popusti i ako popusti, sve ovi drugi moraju da pomognu i da uskačemo i da jednim drugima se nađemo i da ta kolegijalnost i taj lokal patriotizam svima nama bude na prvom mestu. I onda nema problema. Tako da zaista ja mogu da obećam da ću joj maksimalno prosto biti podrška u svemu što treba i sa ovog mesta na kome sam i uopšte kao čovek, kao kolega koji je dojuče bio sa njima tamo i negde prosto ne znam kako sad to da vam kažem, a da ne zvuči neskromno, svesna sam ja toga da posle mene ja imam neki svoj način rada. I to je specifičan način rada. Ja sam puno puta imala običaj da kažem kolegama rukovodiocima kad oni tako viknu na nekog od saradnika ili ja kažem vidi, možeš da vičeš i da se dereš, ali ti to ne umeš da radiš kao ja. Znači, ja to kad radim, ja to radim sa stilom. I oni prosto mene znaju, znaju da to nije zlonamerno, znaju da to nije na štetu ni kolektiva, ni grada, nego da prosto je to neki moj način da njima doprem, da im stvorim i prenesem taj osjećaj koliko je to bitno da uradimo, koliko je to važno za grad. Ali i negde da se zna ovaj ko je domaćin kuće, mora da se zna. Tako da, sigurno da će ona to da uradi, dobro je ona to za sve ove godine savladala na terenu, sad je samo bitno i da na mestu na kome je to prenese na pravi način i da joj svi pomognemo u tome, tako da ne sumnjam. Ja se nadam da hoćete, kao što sam rekla, jedno izuzetno dobro biće i za takav posao sa toliko ljudi. To ne znači da sam ja loša, javna. Ne, nisam rekla da ste loša, da vam posla, nego ta energija koju generalno vi imate i taj stav, ljudi odmah na taj neki prvi susret znaju da tu mora da postoje neka pravila. Pa imate i vi to. I mi svi znamo da kad ovde dođemo, postoje vaša pravila. Mi prosto, ona mora da radi na tom, da nametne ta svoja pravila svima njima. Izuzetno, njoj se vidi koliko je dobra i prosto kad priđete vi vidite da je to jedan lafo čoveka. Baš prava reč. Ja sam to juče rekla, samo treba malo da joj svi pomognete. I da to se ne zloupotrebi. Ali da mora da zna da kaže ne. Mora. To sam htjela nekako da porazgovaram sa vama. I ovo ću za kraj da kažem da je odlična kombinacija gradonačelnika i zamenika, vi me najbolje razumete zašto to kažem, i mislim da ćete mnogo lepo da radite za ovo vreme koje stoji ispred vas za funkciju, jer i trebalo je postaviti dve različite energije, ono što ja kažem dobar i loš policajac. Tako da, kogod je odlučio, dobro moja odluka. Svaka čast.
Tako. Mnogo vam hvala, ja vam želim puno uspeha, mnogo više ću da vas zovem nego ovaj kao... Slobodno i vi i naši sugrađani i uvek su vrata i moje kancelarije i naše gradske uprave otvorene za sve vas i za sve naše sugrađane, tako da ništa se neće promeniti. Samo što ćemo više da vas zovemo i da vas... Sedište ne menja gledište, prema tome samo lokacijski smo se malo izmestili, ali sve ostalo je tu gde treba. Hvala vam puno što... Hvala i vama. Idemo na mali blok, samo reklama od...